Gospodine Petroviću, govorili smo o onom krčaku koji se razbija. To je, ja bih rekao, samo jedan detalj, jedan delić u životu jedne ekipe kroz jedno prvenstvo. Sledi vam meč protiv Jagodine, koja je prva. I nekako razmišljam na sledeći način da možda neće biti toliko te presije i da je možda dobro da se ovom utakmicom izleči ovo što smo doživeli prošlo. Dobro, jeste. Tako, stvarno ostaje žal za prošlom utakmicom, za tim bodovima. Mislim da smo izgubili od slabije ekipe, mislim da smo izgubili utakmicu koja ne sme da se izgubi. Naravno, to kako se odvijala 32-3 minuta. Ali šta da radimo, liga je duga, ima još 20 utakmica. Siguran sam da bi vam danas rekao da smo tu utakmicu protiv Lazareca pobedili i da su šanse ujavljeni 50-50, koliko god to zvučalo neskromno. Ovako ipak nisam siguran kako će ekipa da odreaguje svega psihički na tu utakmicu. Igramo pod jednom kvalitetnom protivnika, što Požega tabeli pokazuje. Od 6 utakmica dobili su 5-2 na strani. Ekipa koja ima 3, da kažem, igrače koji su većinu karijere proveli u inostranstvu. Imaju odličnu spoljnu liniju, ne toliko jaki ispod table, ali to kompenzuje velikim brojem igrača sa puno rotacije i puno agresivnosti u odbrani. Igrali smo jednu dobru utakmicu protiv njih u pripremnom periodu, što nam daje za pravo da možemo da se nadamo da možemo da ih se suprotstavimo. Nadam se da će momci pokazati reakciju odnosno na prošlu utakmicu. Radili smo dobro ove nedelje, pričali smo puno i nadam se, kažem, da ćemo pružiti svega jednu dobru partiju, a rezultat neću da kažem da nije bitan, ali će doći jednostavno iz te naše igre. Jedan od vaših zadataka je pretposlednje ovoj nedelji bio da vratite ove momke. Neki nisu bili razigrani, dogodi se to u nekim utakmicama. Pa nisu bili, kažem, utakmica je bila takva prilično mrtva. Nisu ni oni imali puno razigranih igrača, ali kažem, imali smo 30 minuta potpuno kontrolu utakmice, pali smo na kraju. Stvarno smo primili neke neverovatne šuteve, ali smo sami krivi što smo došli u situaciju da ti šutevi rešavaju stvari. Bili smo prilično konfuzni u napadu, zadnju četvrtinu naročito. I trudimo se da kažem da se nekako oporavimo celo ove nedelje, se trudimo da se pre svega psihički oporavimo, da se malo rastrčimo. Nemamo nikakav imperativ u Jagodini, znamo da je to jedan težak teren. Nadam se da ćemo u takvoj jednoj atmosferi pružiti jednu dobru igru, da će jednostavno momci pokazati da mi znamo da igramo košarku kao što znamo da igramo. Nadam se da ćemo ući u jednu zanimljivu završnicu, pa ko bude bolji nek pobedi. Neka je sa srećom. Hvala.